Evo mene ponovo zbog ogromnog interesovanja i javljamo se ponovo. Danas učimo lekciju dana u nedelji. Ono što je bitno da vam kažem da trudit ću se da vam dajem primere iz svakodnevnog života, ne one iz literature ili slično. Nisam nikakav profesor, nemam nikakav... Znaš, kao što sam ja bio u toj prilici da ne znam šta, kako, gde, pa neke osnovne reči za sporazumevanje. Kao što smo rekli, dane u nedelji, jako je jednostavno. Ponovit ću možda i 2-3 puta, bit će vam jednostavno da zapamtite, možete da preslušate video. Uskoro će sve to krenuti i na Spotify-u, znači moćete da slušate kompletnu lekciju na Spotify-u. Znači možda stavite vaše slušalice dok ste u autu, dok vozite biciklu, dok trenirate, dok ste u teretani, bilo gde. Znači ne morate stalno da gledate video, ali uskoro. Bićemo na Instagramu, Facebook stranica, bit će na svuda. Znači, počet ćemo. Ponedeljak, lunedì, utorak, martedì, sreda, mercoledì, četvrtak, giovedì, petak, venerdì, subota, sabato, nedelja, domenica. Još jedna stvar, već kad smo kod nedelje, jako često čujete ovde buona domenica, što bi bilo žele vam ugodnu nedelju, ali u smislu nedelju kao dan, ne kompletnu nedelju, pošto mi kažemo nedelja je onih 7 dana, oni to ovde nemaju tako, nego jednostavno buona domenica znači prijetna vam nedelja, znači nedeljno popodne, ne znam šta sve mogu da pod time podrazumevaju, ali jako često se koristi. Za nedelju kao nedelju oni kažu weekend, week, baš sa tim do W. Bon weekend bi bilo subota nedelja. Znači, želim vam prijatnu subotu i nedelju, bon weekend. Znači, subota i nedelja je weekend, to su ta 2 dana, dok je domenica, jedan dan, to je nedelja. Vas pozdrave na ulici u petkom, znači petkom, kad je petak, venerdì, bon weekend, naglašavajući to da vam žele prijatnu nedelju u ta 2 dana sledeća. E sad, što je bitno isto, da mi napišete šta vas interesuje. Znači, da li imate nešto što biste konkretno želeli da čujete, da li možda ste došli zbog posla, tražite posao, da li ste ovde turistički, želite nešto više da znate, javite se, poslaću vam negde adresu sajta na koji možda se logujete, znači da postanete član naše zajednice, tako reći, član naše zajednice, jako lepo rečeno. I ponovit ćemo još jednom, dane u nedelji, lunedì, ponedeljak, martedì, utorak, mercoledì, sreda, giovedì, četvrtak, venerdì, petak, sabato, subota, domenica, nedelja. To je to, možda preslušate nekoliko puta, pišite šta vas interesuje, bit ćemo na Spotify-u jako uskoro. Ništa, vidimo se nekom sledećom prilikom. Možda čak i